I čao ljudi, dobrodošli još jedan motovlog. Ispred mene se nalazi Ducati 696 iz 2010. godine. Ovo inače nije moj motor, ovo je motor od mog drugara Luke. Luka, pozdrav za tebi, hvala što si mi dao motor na korišćenje na duži period. Ali da, evo ispred mene se nalazi, znači, Ducati 696 2010. godište. Znači ovaj motor ima nekih 80 konja iz fabrike kad je izašao i 69 Nm obrtnog momenta pri 8000 obrtaja u minuti. Ako sam nešto pogrešio, slobodno me ispravite. Znači ovo je čuveni Monster 2, znači imate originalni Monster koji sam ja imao i koji trenutno imam, i ovo je, da kažem, njegov naslednik. Veoma lep, elegantan motor. Znači ovo je već kad je Audi preuzeo ovaj Ducati, i ovo je, da kažemo, njihov pokušaj u Monsteru. Mogu vam reći da je osjećaj vožnje apsolutno isti kao kod starog Monstera, samo što ovo Boschova, ako se ja ne varam, ubrizgavanje je brutalno. Znači, osjećaj na gasu je fenomenalan, veoma je osjetljiv, veoma je brz motor za ove 696 kubika ili koliko već ima. Tako da moram da priznam da stvarno sam se oduševio kako se motor vozi, kako se ponaša. Naravno, znači, imate obrnutu šovinu viljušku. Imate Brembo, znači radijalne duple čeljusti sa diskovima, pozadi imate mono disk, naravno, nažalost nije mono vila, znači klasična je vila, ako se ne varam ovo je magnezijum, možda je aluminijum, nisam siguran. I imate dva lepa otvorena topa koji su bukvalno ovako, da kažemo, ispod sedišta i koji baš onako imaju lep zvuk. Ovo je sada, da kažemo, jedan od lepših i pristupačnijih Ducatijevih motora koje možete uzmete, a da kažemo neke nove generacije. Generalno ovaj motor je sada u ok stanju. Kada ga Luka kupio, bilo je tu dosta stvari da se uradi, naravno ima i dalje, ali jedna po jedna, da kažemo, stvar, rešit će se sve. Tako da, ljudi, da ne pričam nešto puno mnogo, ajde da ga upalimo, da se malo zagreje. Znači, Sauh, prelepi ovaj, da kažemo, digitalni Zeiger, nije u brzini. Evo ga. Bože mili, kako ima lep zvuk. Bože mili, kako je glasan. Ja obožavam ove Latvinove. Znači, prelepi su. Za vožnju. I da kažemo kako motor ovaj daje svoju snagu je nevjerovatno. Dosta je podsjećan ovog Monstera 900, samo u dosta manjim dimenzijama. Znači, ovaj motor je mnogo mali. Malo spustimo LR. Ču vidjeti kako prima gas. Znači, dok ste rekli piksel, on je došao do 4500. Moram priznati da da se veoma lako vozi i gabarit je dosta manji od starog Monstera, ali ide mnogo bolje od starog Monstera. Ali to je ono, to se sve svodi na to, da kažemo, elektronsko ubrizgavanje ili tjanjšpric. I sad idemo do ušća da palimo alarme. Idemo do ušća da kupimo za moju cicu hranu, pošto je mučenica gladna. Tako da jo, majko moja, kako zvuk. Prelepo. Če, ljudi, ja ne mogu da vam opišu koliko ovo glasa motor. I koliko lepo ide, znači stvarno se ponaša u vožnji brutalno. Znači, s kojom lakoćem on ubrzava, to je nešto neverovatno. Naravno, sad se nije zagrijao, tako da ovi elektronika Ducati imaju tendenciju da se sami od sebe ugase ako nisu zagrijani, tako da mora da ga drži malo, da ga turiram. A već sam iznervirao čovjeka. Još nećemo da ga, da kažemo, malo onako kidamo, jer je još hladan, znači temperatura pokazuje low. A ne krećemo sa ozbiljnom vožnjom dok se ovako makar za jednu crticu ne podigne. Oh, kako puca prelepo, vrat. Znači, ja ne mogu da vam opišem koliko je ovaj motor nervozan. Stvarno je veoma nervozan motor. Sviđa mi se motor, znači do zla boga. Znači, Ducati 696 je definitivno moja sljedeća kupovina.
Znači, ljudi, ne mogu da vam opišem koliko je zadovoljstvo voziti ovaj motor. Znači, elektronika, kada radi kako treba, kao što ovde radi. Znači, to je to. Gospodine, a vidiš što me su rukavice. E, da, znači, ona kao epidemija je u fazonu, kao koronavirus i slično. Jo, majko moja. Kako, s kojom lakoćem ovaj motor ide, to je nevjerovatno. Mači, ja, inače, ajde malo da pričam o motoru. Znači, moram prestane se zabavljam na njemu. Ove, da, znači, vozi se veoma lako, još lakše nego ove stari Monster, dosta je manji dimenzija, lakši je. Prosto, kao da ono, da vozite, ne znam, ni 125-ica se ono ne osjeća toliko lagano koliko se osjeća ovaj Monster. Na gasu je veoma osjetljiv, što mi se sviđa, znači čim date, ću odmah krenu, znači ne jebe živu silu motor, bukvalno, znači, kreće sad. Naravno, ja bi tu radio par nekih modova na ovom motoru, naravno ko ne bi. Znači, pre svega radio bi prednji ovaj lančanik za jedan manji, osim ako nema, pa zato ide ovako bolesno dobro, ali čisto sumnjam. Sviđa mi se kako, znači, motor daje snagu, znači, snaga je kod njega instantna, nemate šta da čekate da ga vratite, znači, on odmah krene. Znači, bukvalno, čim malo, ovo nije, znači, ovo je bilo možda trećina gasa. Znači, ne mogu da vam opišem koliko je ovaj jak na gasu. Ali to je ono da kažemo, to je to Einspritz, elektronika, nije karburator. Uvijek će da bude najidealnije, što bi se reklo. Za održavanje je veoma skup motor i generalno ako želite nešto da radite na njemu, nemojte, zato što je stvarno pakao. Znači, bez preterivanja, bilo šta da radite na njemu je pakao, zato što ja sam ga rastavio, maltene, ono, sve najbitnije delove. Znači, tako je mukotrpan posao. Kako pucam. Isto tako. Isto tako, na primjer, ako želite zamenite kaiševi ili nešto na njemu, znači stvarno je ovaj jezivo. Zato što morate da skidate bukvalno celu izduvnu granu, morate skinete ovaj ovde deo da biste došli do ovih plastika koji gde se nalaze kaiševi, znači stvarno je onako jezivo ovaj naporan posao se uradi. Isto tako, ako želite, na primjer, da zamenite akumulator, morate skidati, ovo su plastika, ovo nije rezervoar, znači ovo je sve plastika. Morate skinete sve ovo, da ogolite to, da skinete rezervoar i tek onda možete da dođete do akumulatora koji se nalazi negdje otprilike tu. Znači, bukvalno za što god da se uvatite, treba će vam vremena, živaca i jako dobar alat, što naravno vi to kod kuće nemate, tako da lepo odete u Ducati servis, platite malo, da kažemo, jače, ali ono, šta da se radi, jednostavno, znate da nećete razmišljati da će ljudi za Ducati uraditi servis kako treba, mislim šta god urade, znači uradit ću kako treba, neću zboleti glava i to je to. Znači, ovaj motor, da kažemo, prelazi onu sferu gde vi ne možete više da ga održavate, gde morate da ga vozite u ovlašćeni servis i to je to. To je, da kažemo, najveća mana ovog Ducata i stvarno, delovi za njega su papreno skupi, jako su retki i ono, ne znam šta bi vam rekao. U Italiji sam i gledao, ima ih za relativno malo para da se kupe, ali pitanje je kako je stanje tih motora i ovi motori su baš voženi. Znači, baš. Veoma voženi. Isto, na primjer, kad ste u krivini i ako date malo jači gas, sjebali ste se, zato što hoće da vam baci dupe u kojoj god brzini da ste, znači stvarno je jo, ljudi, ja ću se malo dočutim. O, jo, brate mir. Ha ha ha.
proklizu zadnji točak jer ono, ne može sastojati, ovdje klizva put, jaj. Jao. Da. Kako baca dupe, ljudi moje, znači jezivo. Kakav zvuk ima ovaj motor. Prosto nevjerovatno. No da, idemo da kupimo, znači, hranu za moju cicamacu. Opa, i onda ću da vam pričam dalje o ovom prelepom motoru. Ćao. Veće pakovanje na popustu. Stvarno? Evo ovdje. Da, zbog ovog koronavirusa. Evo ga. Uzeli smo za cicamacu trenerovu hranu, najbolja hrana na svetu. Savjetujem, ako imate kućne ljubimce, mačku, psa ili slično, ne koristite isključivo trener jer stvarno je vrhunska hrana. No da se mi sada vratimo na prelepog monstera. Ju, kako djekuje sve. Vi niste svjesni koliko ovo glasan motor. Mogu samo zamisliti kako se čuju terminjoni, doduše ja mislim da su malo tiše ili dublji. Doduše su ovo baš otvoreni, ali smo se skroz. Kako djekuje, brate, mi izbacit ćemo odavde. Reklo meni za dušu. Lepo djekuje. Da, uzeli smo znači hranu za cicamacu, za moju cakanu. Samo mogu da pričam dalje o nekim nedostacima ovog motora, znači pored održavanja, to je ta osjetljivost na gas. Jer ako ste u krivini, ako slučajno date gas, znate šta će se desiti, ima da vam prokliza fuzadi, nećete se lepo provesti uopšte. Znači pored toga, znači to mu je mana, potrošnje gore verovatno da je nekih 10 litara, znači tu nema boga, to je Ducati mora da kuta benzin. Završen izrada mi nije baš onako na onom nivou kao što bih očekivao od Ducatija na ovom motoru, sve je plastično, to mi se ne sviđa. Ne sviđa mi se što je ram nekako isto dosta manji, znači nije onako duž celog motora, ali opet to je taj neki moderni stil Monstera. Šta mi se još ne sviđa za sada na ovom motoru, što sam imao prilike da kažem, da opipam, da, motor je do jaja tvrd, znači motor je tvrd kao kamen, ne znam zašto su to uradili, zašto su opredelili za opciju da Monster bude tvrd motor, mislim, realno to jeste sportski motor, ali, mislim ono, mislim da su ga malo preterali sa te strane, jer stari Monster je bio veoma udoban motor koji možete voziti po ceo dan, ovdje onako, znači, tvrđi je, nije toliko udoban, znači pozadi isto mora da se malo ovaj amortizer olabavi, što bi se rekao, je baš napet, na vilama je isto dosta tvrd. Sad, ne znam da li to može se reći nekim drugim uljem ili nekim štelovanjem, ali kako ja vidim ovdje nema opcije štelovanja ovih vila, tako da ono, to je možda onako mala ovaj, zamjerka. Da vidimo što je sad ono čuveno pitanje, da li ovaj monster za početnike. Ne u ludilu, znači ovaj motor uopšte nije za početnika, ovaj motor je za ljude koji znaju da voze motor, koji znaju da vladaju sa sobom, jer realno ljudi koji voze ove motore imaju iskustvo, znaju da se ponašaju za putom i mogu da vladaju situacijama kad motor krene da se otima kontroli, a što je kod ovog motora, ono to kao dobar dan. Znači, ne mogu da vam opišem koliko je
koliko je zahtevan za vožnje ovaj motor, odnosno na starog Monstera. Došli je stari Monster, isto bio onako malo prgav, ali ovo je baš ono da kažem, ovo je baš ono priča za sebe, što bi se rekao. Tako da eto, da, to je ono što mi se ne sviđa kod njega. Ali ovo ostalo, zato sve su pogodili, brate mili, znači Njemci su odradili ono, za sve pare, pogotovo mi se sviđa što su ostavili, da kažemo, agregat uopšte nije diran, znači klasičan V2 motor sa ovaj klasičnim njihovim Desmo ovaj ventilima. Znači stvarno nema greške što se toga tiče. Dizajn su uboli kao prstom u dupe, ako mogu tako da kažem. Pozicije sedenja kao na starom Monsteru, znači onako huliganski što bi se reklo. Znači stvarno pogodili su ga, to je to, nema šta. E da, jedini isto mana što mi nema, na primjer, koliko imam goriva. Znači nemam indikatora goriva, to mi se ne sviđa. Ne znam gde se pali ovaj rezervoar, mislim da je ovde. Ali eto, mislim, ako već imate moderni take Monstera, zašto da ne stavite baš onako sve da bude hardcore moderno? Ali opet, ovo je 2010. godina. Mada opet mogli su, realno. Realno mogli su, znači i tada da stavi indikator goriva. To je ono, bukvalno glupost, ali vjerojatno da bi koštalo dosta više ovaj, kada bi to stavili onako na više motora. Da, inače, menjač mi nekako malo... Možda novo modelo, ali kada je downshiftujem, baš onako se osjeti onaj neki klik, ali ne toliko prijatni. Ako to je, ako ima smisla, možda je ovaj menjač samo malo umoran. Možda kad je motor bio nov, da je to bilo onako baš top, ili možda neko ulje jednostavno korišćeno koje i nije baš najkvalitetnije. Ne znam što je Luka sipao unutra, ali zna se od Ducati ide Shell. Osim ako ne troši ulje, ako troši ulje onda vam je apsolutno sve jedno. Ali da. Pretpostavljam kad je motor bio ovdje stavljeno Shell ulje u njega, jer ono, ne vidim razlog zašto staviti nešto drugo unutra. To je zašto bežati od fabrike. Da. Eto, to je bilo to, to bi kao bilo neki mali take o ovom motoru, neće nešto puno da se proseram, neko moje kratko mišljenje. Jer realno, ko sam ja da nekom solim pamet, niti znam da vozim motore, niti se razumijem nešto puno u motore. Znači mogu samo da kažem moje mišljenje koje eto možda neko ceni, možda neko ne ceni. I da, ne sviđa mi se što ima lufta ovdje. Na ovom čudalu, to je fabrički tako. Znači vidi koliko ima lufta. To mi isto, ako se ne sviđa, tk. Ja bih volio da bude ono... Osjetljivost me gasi. Jezivo kako osjetljivo na gas. Tako da eto ljudi, ja se nadam da vam se svidjela ova kratka vožnja sa mnom. Ne zaboravite da lajkujete ovaj klip i tako subscribeujte se na ovaj kanal. Ja se idem da sipam benzina da ne ostanem bez istog. I ono šta da vam kažem, do sljedećeg motovloga se vidimo. Najzad ja mislim da će da bude to na mom Monsteru, a ne na Lukinom. Tako da eto ljudi, vidimo se. Ćao!